u kući, samo zato što ja sam toliko više oguglana o sve što se noći se onda desilo, da tako to neke sitnice kao što su sad ovo, ova je za mene sitnica koja je trenutno se kuva meni, mi je nebitno, ali moram da kažem zato što sam ja osoba koja je stvarno iskrena i uvijek imam ono što osjećam to hoću da kažem, jer mi je tako noću lakše spavam. S Miljanom nisam bila nešto posebno bliska, ali nismo imali nikakve konflikte. Žao mi je iskreno, iskreno bilo kad sam čula da je otišao, zato što smatram da je on jedan jak čovek i da ne treba da tako lako odustane. Zna zašto je došao. Razumem ga kad kaže rečenicu da se razočarao u ljude ovde. Ja sam se i te kako razočarala. Možda imaju tri osobe u koje se nisam razočarala. Kada sam ušla ovde, imala sam odlične odnose sa mlađim devojkama ovde i svaka mi je bukvalno prirasla k srcu. I poslednjih par dana se osjećam toliku mržnju od strane svake i toliko neke užasne, znaju one ko su, mlađe devojke, znači. Ja ću se složiti sa tobom. Ova je Mija. Ali što se ne... Ne. Nisi devojka. Ne, nisam. Ti si stavljala ovo. Tu spada mi ja, ja se tako osjećam. Tu spada i vi, to je da znaš. Ja sam čekajte, ljudi. Ne, ja ne kažem da sam ja u pravu, kažem šta ja osjećam, kako se ja osjećam, da je moje pravo, ne kažem da sam ja u pravu. Znači, devojke koje su mi se predstavile kao da je neke prijateljice, drugarice koje tu skaču za mene, nisam nikad tražila da bilo ko skače za mene, su to preko noći tako krenula leđa, više mi ni čao ne kažu 6 dana, nijednu rečenicu, kažem, znaju one ko su, ne potrebe ja da nabrajem, nisi ti ja, ne prijatelj. Matora je starija maloletnica. Ne znaju ni čao da mi kažu, ne znaju da mi upote jedan osmeh, bukvalno takav mržnju vidim stvarno u životu, nisam videla da toliko neko se mršti, a bespotrebno, bez ikakvog razloga. Kija, sad za sto, Kija. Sad ću samo reći nešto, neću da se ovo pogrešno protumači, jer ja ovdje imam strah da kažem bilo šta da se pogrešno protumači kada je u pitanju Kristina. Kristina zna da ja apsolutno nemam ništa protiv nje, čak što je više, ona mi prija više nego pola ljudi u ovoj kući, verovali vi meni ili ne, jer je ona, za razliku od tih ljudi, iskreno, ona meni kaže, ti si ljubavnica mog muža, ne mogu da te gotim sedi dole, razumiješ, bukvalno tako, a ja to poštujem, ne, kažem, dajem primjer. A ti opet ne kažeš, ma... Ja to poštujem, a ne poštujem one koji su predstavljeni da su mi prijatelji, a onda se okreću i tako preko noći mi... Ti onda kažeš, ti si piše, pošto se ovo jasno rekao da si ti ljubav njegova, a da mu ona piše. Neću da komentarišem. Ne možeš ti da budeš ljubavica koja se opravila si mu ti ljubav. Da mogu da završim, ja moram. Ali pitam, ne razumijem, ne ti da ne prešiš debilo. Šta pitaš? Ako Sloba naglas kaže da si ti njegova ljubav, onda ona piše, ne možeš ti da budeš ljubavica. Ljubavnica sam, ja ću znati da jesam. Dobro, Jelena, dobro, molim. Pa izvini, nije dobro. Nije tema, dala sam primjer sam. Zato što ona kaže da je ona ima ljubav, Sloba kaže imaš ljubav, ti voliš njega, kako se da ti ljubav? Ti voliš njega, tebe ja. Mindfuck. Ne razumem. Što se zove mindfuck? Ja stvarno ne razumem. Ljuba sam, nisam ljubavnica. Ne razumem, tiše večeras. Znači, hoću da kažem ovo da me niko, znači, ne niko, zabola mi za niko, da me Kristina pogrešno ne razume. Kada je ušla ovde, svaka ta devojka na koju sad mislim trenutno je ovde, kao što sam ja, naravno, nije mi bilo sigurno drago kad je ušla, bilo mi je neprijatno, jer je to žena od mog trenutnog dečka. Naravno, pa ne lagala kad bi rekao da sam bila drago od sveća što je ušao, znači... Ja mogu da završim, što ljudi mogu da završim, pa onda komentarišite, boli me dupe za što vi mislite. Nisam kuće, brate, da me prihvatili. Svi su me prihvatili. Znači, te devojke su se ovdje mrštile, meni prilazile, pričale, ja, ona je ovakva, ona je onakva. Predstavile su se kao moja drugarica koja mene brani, iako ja nikad nisam tražila da mi je bilo ko brani, jer se ja ovdje ne takmičim s Kristinom, niti imam potrebe da, niti nikad, sam neko osobi možda ovdje reka, nemojte da pričate s Kristinom ili tako nešto. Nikad u životu, čak mi je drago što ja mogu da s njom pričam, što možemo nas troje nekada, eto, da sednemo, da pričamo normalno. Dobro, evo reći ću, Sanja, Jovana, Ana, ne znam, dobro, sa Zoranom nešto nisam nikad bila bliska, ali eto, to su devojke... Mislim, da imaš samo tri osobe koje se nisu promenile prema tebi. To su devojke koje su, kad je Kristina ušla na ova vrata, ko
komentarisale svašta. Nisu tada da je pruže ruku, iako ja to nisam tražila i meni, za mene je to loše što nisu radile. I onda su tu, kada je bila ta tenzija na početku, kao bila moja drugarica tu pljuva, oni se nisu pljuvala gdje kao ne brini se, ali ona je nebitna ovo ono. I samo preko Triana ovako, preko kako se Kristina uklopila, kako su vidjeli da ja i Kristina, to je Kristina i ja nismo lošim odnosima, nemamo razloga da budemo, tako su se one vadile s njom. A što nije poenta to, one treba da budu s tom dobra, ali ne mogu zbog toga da se meni, apsolutno, kao da ne postojim u kući. Znači, ajde što ne postojim, što me gledaju kao da sam ju pobila celu familiju. Znači, Jovana je moja drugarica s polja, ona je stvarno za mene. Mogu da završim? Ja nikad nisam rekla da vi mene pljujete kod Kristine, niti da mene Kristina pljuje. Ja to ne mislim, niti sam to rekla. Samo sam rekla da se osjećam užasno zbog toga, zato što su osobe koje su meni bile drugarice, su se ponašali kao da se ne poznajemo više. Tako da, Jovana je za mene tekako ovdje skakala i pokazala da mi je prijatelj, ali bih voljela, evo daću samo primjer. To bi isto bilo kao kad bi ušla Kristinina drugarica. Vane, brate, Vane, ti slušaj. Da kaže, ne možu sve tas na kafevi hleb, to moram da kaže. Znači, to bi bilo kao kad bi Kristinina drugarica Vanja lupa ušla i kad bi se Vanja i ja slizale i kao sad Kristina tu bauljak u kući, a Vanja i ja kao pijemo kafu, časkamo sve, Kristinu ni da pogleda, ni da je pita kako je, ni da priča s njom, ni ovo, ni ono. Eto, to je, daću primjer. Samo što mislim, to Vanja nikad ne bi uradila. Dar, Vanja je druga priča. Nebitno, dala sam primjer, znam to jedinu tu tvoju druga. Dala sam ti samo primjer, zato što se ja tako osjećam. Znači, nikad se u životu sam se mnogo puta osjećala usamljena. Ali uvijek se usamljena nikad u životu nisam osjećala. Jer sam ja ušla ovdje misleći da ću moći da imam ljude na koje ću moći svaki dan da se oslonim. Jer sam ja takva. Ja bi svakoj osobi ovdje pomogla. Znači, svakoj osobi mi pomogla. Evo sad trenutno kad smo s oboje u svađi, ne pričamo cijel dan, nismo progovorili jednu reč. Se osjećam toliko usamljeno da osoba koja mene, kao volimo se, može posle jedne svađe koja za mene ošto nije toliko vredna, posle nego što smo proživjeli ovdje, može da kaže da sad preskoči, da nema što da izgubi. Tako da, u životu, se nisam osjećala ovih toliko usamljena, iako, znači, došla sam do stadiona kada... Došla sam do stadiona kada mi prijaju samo tri osobe iz ove kuće, ne računajući svoj bon se podrazumeva, a to su, verovali vi meni ili ne, iako su to muškarci, iako ja s njima nikad nešto nisam pecijno pričala, to su Janoš, Jackson i Milan. Znači, tri osobe koje meni prijaju ovdje, s kojima ja, kad pričam, ne osjećam mržnju, ne osjećam to što osjećam... Prvo, osjećaš od mene mržnju. To što... Ne mržnju, nego to neko da im se... da ih smara što su stanom u društvu. Da mi kažu, a neće da mi kažu. E, to me boli i morala sam to da kažem zato što, dobro, ajde i miće, ali manje više. Tako da, morala sam to da kažem i imala sam potrebu, stvarno, danima mi se ovdje, mi se ukljuva, jedam se zbog toga i to je to. Znači, to sam rekla. Kija, ima ljudi pred tebe, pa nemoš samo da kažeš. Svako će samo da kaže. Šta, o čemu se radi? Da, brate, ljudi čekaju, ono ti gledam da kaže isto nešto bitno. Oni čekaju, brate, svi imaju vreće. Ajde, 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 samo dobro. A boli me kurac. Janjuš, Matora, Bona, pa ćemo dalje. Janjuš! Evo, možem samo da kažem, brate. Evo, sad će biti, pošto je svi ta nova godina bliži, sad će biti isto najiskreniji. Prvo ću reći da sam dobro, da se ne šikiraju. Ja sam takav i napolju isto u afektu mogu da odreagujem. Svakako je to me i koštalo mnogo puta i u mnogim klubovima gdje sam i tukao i trenere i sve zbog razloga što ne volim tu nepravdu i sve. To nije vrlo lepo nego jednostavno kad igraš 6 minuta, bolji si od njih što igraju 40, jednostavno to je nepravda i onda te vadi na svaku grešku, a neko ima pravo da pogriješ i 8 puta, pa ga ne izvadi iz igre, a onda... Onda druga stvar, što sam isto htio da kažem, jedna osoba mi je rekla, ako imaš nešto da kažeš ne drži u sebi, onda reci sve za stolom. Ja nisam čovjek koji će da sluša zbog čega se razveli Sloba i Kija, zbog čega su se oni posađali, mene to iskreno ne zanima, vjerujte mi, zato se i ne miješam ovdje.
stvarno me ne zanima. Ne mogu da pričam o tome. Ja sam rekao, ako su mi ljudi, sljedeća situacija, kad su mi ljudi rekli, nemoj da više se obraćaš Maci i Jeleni, ja im od tog trenutka riječ nisam rekao ružno.